Sinoć oko ponoći počela je agonija za stanare Jirečekove 7. Noć su proveli budni najviše oni sa četvrtog sprata pojedinih ulaza, skupljujući vodu peškirima, loncima i snalazeći se kako god su mogli. Do nekih 5:20 smo skupljali, onda je to tako ostalo. Sad to još uvek kaplje. Nije to potpuno stalo. Mi smo se ovdje uselili početkom marta i renovirali kompletno ovaj stan, tako da sad nadamo se da će nam to negde vratiti u prvobitno stanje i da će ostati na tome da će ispuniti svoje date obećanja. Gospođa Milena sa trećeg sprata u nekom trenutku primetila je da se zvuci kiše više ne čuju samo s polja nego i iznutra. Najviše sam se uplašila zato što je voda curila preko razvodne table i znači odmah sam isključila struju. Mislim, da vam ne pričam. Totalni haos. Eto tako. Razlog načinjene materijalne štete u stanovima je stara cev za kišnicu koju je zapušio materijal koji se koristi u izgradnji još jednog sprata na toj zgradi te se voda zadržavala na krovu. Pravo rešenje za vodu je bilo da se voda gura kroz otvor do podruma. Tako da smo bukvalno sve što se slivalo sa krova, koliko je bilo mogućnosti, gurali kroz prostor između stepenica. Dobra vest je da će investitor pokriti troškove sanacije oštećenih stanara. Ja sam svima dao neku fleksibilnost da kada se zatvori naravno zgrade i kada se to malo osuši, da kad god bilo kome od njima bude zgodno da se to sanira. Ja im sad naravno ne mogu vratiti ni to neprospavnoj noći, to su stvarno stari ljudi, mislim, uglavnom gore i uznemireni bili i tako dalje, ali mislim da im je mnogo značilo što smo i mi bili tu. Stanari kažu da im je važna bila brza reakcija odgovornih lica, dodajući i to da je i u ugovoru jasno naznačeno da će investitor nadoknaditi svaku štetu.